Impossible ljudi, povjeljenje, ja uslim košto, čekaj! Vreme je da shvatite da sve radite totalno pogrešno. Nema vremena za intro. Impossible ljudi! Recite mi odmah, šta radite kada skuvate jaje? Znam da svi koji ovo gledate uzmete da skinete onu ljusku. Treba vam previše vremena da to radite i užasno je. Moram da priznam da ja radim isto to. Ali pogledajte sad ovo, znači ja sam još uvek u šoku. Sljedeći put kada budete jeli kuvana jaja, obavezno se setite ovog ovde. Kada uzmete jaje, ne treba da skinete ljusku. Samo skinete ovaj gornji deo, lupite ga dole i kada čujete zapravo da se ljuska dole razbila, treba da uzmete, stavite na usta i dunete, jaje će da ispadne i to je to. Me je neko zeza. Zašto mi ceo život niko ovo nije rekao? Nažalost nemam sad kuvano jaje da to probam. Zato što ne znam da li radi iskreno, nevjerojatno. Oh my god. Znaš koliko mi treba zapravo da skinem tu ljušku? Ne, nema šanse, ne mogu sad da probam. Pomoranđa je još jedna stvar koja je užasna kada treba da se ljušti. Jednostavno je previše tvrda ljuska i treba ti pola sata da isečeš. Pazite ovo sad. Ceo život ste to radili pogrešno. Znači treba samo da uzmete nož i da isečete jedan i drugi kraj pomoranđa. Tako da izgleda ovako. Presečete sredinu, otvorite pomoranđu i to je to. Više nema cimanja da skidete onu ljusku jer je nemoguće. Ovo mogu da probam. Nemam pomoranđu. A, ovo je užasno, kad jedete voćni jogurt ili pavlaku kad otvarate. 100% vam se desilo da imate ovu neku čudnu vodu koju sigurno svi prospete, ali ne radite to više. Ovaj video kaže kako je to zdravo i da nikako ne smete ovo da radite zato što je to kao najzdraviji deo i treba da popijete tu vodu. Ili ako ne volite to da popijete, možete da promešate sa tim i kao bit će bolje. Ne znam baš. Ne znam zašto mislim da je užasno, ali izgleda tako i svaki put prospem kada mi se ovo tu skupi. Ako ste vi bar jednom u životu probali to, recite mi u komentarima kako je. Ja ovo uvek prospem, ali ne znam, možda je stvarno dobro. Svi koristimo tanjer na isti način, uzmeš tanjer i staviš hranu. Verovali ili ne, to je totalno pogrešno. Ovaj lik kaže kako je jedini pravilan način da stavite foliju preko tanjera i onda kada jedete nešto stavite na foliju zapravo. Tanjer vam služi samo da ne jedete sa poda i onda kada pojedete vašu hranu, ne trebate nikad da perete tanjer, samo skupite foliju i imate čist tanjer. Fuj. Ovo mi zvuči kao najviše lenja osoba na svetu. Ne treba više nikada perete suđe posle ovog, ali je fuj. Ja ću ipak da nastavim da radim pogrešan način, ovde mi je previše glupo. Izvinite like ako ovaj klip gledate preko telefona. Znam da vas ima dosta, ali sigurno ima vas koji gledate preko laptopa. Ljudi, ovo ovde stvar za CD, kao što mi znamo da je za CD. Izgleda ipak nije. Svi je koristimo pogrešno. Zapravo, to tu služi da stavite vaš sok dok koristite laptop. Ovo mi zvuči malo čudno. Ja već vidim da bi ja to prosao odmah preko cijelog laptopa. Što i nije tako loše, ovo tu niko ne koristi već par godina koji još koristi CD-ove u 2020. godini. Ja čak i nemam na kompu čitač za CD-ove, tako da ovo zvuči sjajno. Znači, bukvalno samo stavim tu svoje piće i to je to. Okej, možda ću krenuti ovo da radim. Iskreno sviđa mi se ovaj način mnogo više nego za CD-ove. Svakako nemam CD-ove uopšte. Znate kada jedete ovaj čips u kutici, jako je teško da izvučete jer ne možete da gurate celu ruku. Kada vam ostane na dnu, jednostavno nema šanse, morate da istresete odavde. Postoji pravilan način kako se to radi. Treba da uzmete navodno papir koji ćete da savijete na ovaj način i kada ubacite ovde, samo izvučete vaš čips i ne treba da bacite dole na pod zato što je svuda prljavo. I više nikad se ne mučite da gurate celu ruku jer nemoguće. Samo ne znam gde ćeš naći papir kada ovo jedeš napolju, nema šanse. Jedino da uvek za svaki slučaj imate papir kod sebe i onda ga samo izvučete kad treba. Ovo je nešto najbolje što sam video. Ako vam daljinski umre i neće da radi, sigurno je baterija problem, ali skontate u kući imate jednu malu i jednu veliku. Nije problem, ne morate ni do prodavnice da kupite dve iste baterije, samo izvucite, stavite jednu koju može da stane i ovu drugu koja je manja ćete da rešite samo sa jednom folijom. Treba da uzmete da stavite foliju da bude kao što idete malo, da stane između baterije i daljinskog, znači ubacite veliku koja lagano staje ovdje između male i rupe koja fali, stavite ovu foliju, navodno će da radi. Okej, ovo je nešto najbolje što sam video na svetu. Kao što vidite, sada možem da uključim TV i radim ceo daljinski i sve full. Ja sam ovo ceo život pogrešno radio. Uvek kad mi nešto umre, treba baterija. I nemam dve iste. Baš uvek odam do prodavnice da kupim dve iste. Ne više. Ovo je bukvalno nešto najbolje što sam video. Ako imate sad nešto gde vam fali jedna ista baterija, ljudi, probajte ovo obavezno. Siguran sam da svi pogrešno sečete hleb. Ovo ovde nije pravi način kako se seče hleb. Kao što vidite, to nije tačno. Treba da okrenete hleb na opačke i onda da ga presečete jer će biti perfektno isečan. Sad se seti da svaki put kada seče hleb, nikad mu ne budu ravne ivice, tako da ovo ću sigurno probati. Nadam se da stvarno radi, ako je laž bukvalno ću... Sećate se mog serijala gdje sam testirao life hackove sa TikToka. Ako želite da nastavim, obavezno svi u komentarima napišite life hack iz Dark Uzvika. A kad sam već tu dole, razvalite se sredinu mojih posljednjih dana rock fama, ljudi, daj jače pogledi se na YouTube-u. Veliki pozdrav za Uzvišu i Kikija koji također nose najjači duks i deo su rock fama. Ovaj video kaže kako pogrešno koristimo duks, zapravo se kapuljačo koristi da sastavite kokice i jedete dok gledate nešto i niste na kopu. Šta? Okej, ovo je malo čudno ako mene pitate, znači da treba nositi duks na opačke. Ljudi, nemojte ovo raditi. Čak i ako ovaj video kaže da je to tačan način, ljudi, vjerujte mi da nije 100%. Šta je ovo? Kad budete uzeli duks sa dexa.com/shop, nemojte ovo raditi. Duks se vratio na shop, ovo mi se već raspradao.
Ako volite pahuljice za doručak, ljudi, dedete ih pravilno. Ovako se ne sipa mleko zato što svuda prska i to ja znam, to je užasno. Kao treba da okrenete kašiku na opačke i onda preko kašike da sipate mleko, na taj način niti neće da prska. Šta? Jel ovo stvarno radi? Ja iskreno ne znam, ali nikad ovo nisam probao, zvuči kao dobra stvar zato što svaki put prska mleko svuda gde god sipam. Tako da ovo ću to da probam sljedeći put sigurno. Jedno čekam sljedeći video gdje testiram lavih hekove zato što me zanima da li ovo stvarno radi. Znači bukvalno me uvek isprska sve kada sipam, ovo možda stvarno radi. Sigurno vam se desilo nekada pišete nešto na papiru i da zapravo želite da obrišete, ali nema gumice. Šta god radite ljudi, pogrešno, znači zaustavite se odmah. Jedini način da obrišete nešto što ne želite jeste ako uzmete ovdje gumicu koja nije za brisanje papira, nego za druge stvari, kao što vidite ovdje, samo uzmete, stavite preko prsta i ako pređete preko vašeg nacrtanog, to je to, obrisat će sve. Nisam znao da su te gumice iste kao i gumice za papir, tako da sad znate ako ostajete ikad bez gumice ljudi, uvek možete uzeti ovu i obrisati sve što ste nacrtali isto kao s običnom gumicom. Ako volite da jedete pistače, sigurno ih jedete pogrešno ljudi. Sad ćete vidjeti pravi način kako se ovo tu jede. Znači, ne treba da ih razvijete ovako zato što je to jednostavno preteško kao što i sami znate. Treba da se pomučite i da otvorite jedan i onda sa tom ljuskom da otvorite zapravo ostale. Malo teže ako mene pitate. Ovo je glup način, čak i ako kao treba da bude pravilan. Ja ipak mislim da ja imam bolji način, samo treba da stisnete zubima u sredini. I to je to, samo ćete ispadne u vaše usta i ljuska će ostati. Ovo je previše teško, treba da vidite gdje je rupa i onda da skidate ovako. Ne! Ovo je netačno. Čak i ako oni kažu da ovo pravilan način, ljudi, ja vam kažem, nije sigurno, znači nema šanse. Probali ste sigurno ovo ovdje trougasnu čokoladu i znam 100% da je svi jedete pogrešno ljudi. Znači ne treba da je skidate ovako da ne lomi se ova čokolada na taj način jer će vam ostati sve po prstima i skroz će da se ulepe prsti, tako da ne, nikako. Samo treba da uzmete i da stisnete na suprotnu stranu i to je to, polomit će se. Ja sam ovu grešku bukvalno ceo život pravio. Tako da sad znate, mislim da sam ovo čak i testirao u nekom videu. Samo na suprotnu stranu kliknete i to je to, lomit će se. Da li ste znali da spavate pogrešno na času? Znači ovo nije pravi način kako se spava na času. Ako samo zaspite, bukvalno će nas nisa da dođe i da vas probudi odmah, možda vas izbaci sa časa. Samo idite do štampače i štampajte fake oči. Pogledajte ovo sad. Ova žena se iznervirala i bilo pozorno, ti ćeš mi kažeš, razumeš? Tako da je otišla do štampača i štampala je fake oči na nekoj nadletnici, tako da je zalepila. To je to. Ove su užasne oči, brate. Ovo je bukvalno jako loše. Mogla je samo da slika svoje oči telefonom i da ištampa svoje prave oči. Ne znam zašto je skinula ove, izgleda kao da su nacrtane. Fuj, nema pojma kako je uspjelo ovo. Ali kao što vidite, da, nastavnica je bila u fazonu kao da, super, okej, radi, ali kuša zapravo spava, znaš kako. Upala je u najdublji san, neće ni tank probuditi, pazi ovo. Ne pireme ruke pravilno, tečni sapun ne treba da stisnemo sa našom šakom, nego sa ovim ovdje delom, donjim, kao iz nekog razloga, i ne, ne skrijete sa vašim prstima, nego zapravo sa šakom podignete vodu. Zapravo, ovo ima smisla, zato što sada vlada virus, tako da ako pipnete vašim prstima to, zapravo će vam se opet zaprljati ruka, čak i onda će ovo tu da bude zapravljano. Manje su šanse da pipnete facu s ovim, tako da, okej, ima smisla. Mogu da kažem da ovo je zapravo dobra stvar, okej, cool. Sljedeći deo su stvari koje pogrešno jedemo. Prva na listi su pileće krilca. Sigurno ih volite ljudi, ako ih ne volite, vtf. Mogu da vam kažem samo da ih sigurno ne jedete pravilno. Ovo ovdje devojka je snimila pravi način kako se jedu krilca. Znači treba da uhvatite s ove strane i da ih pomerate ovako levo desno. I onda će se vjerojatno kao sve kosti koje su tu da se polome ili šta već, nemam pojma. Izvući ćete samo jednu kost na taj način i kada pojedete krilca, ostat će vam druga kost u ruci. I to je to, nećete se morati cimati sa ostalim kostima. Ja ih ne jedem često, tako da bukvalno se ni ne sjećam kako ja to radim. Ali cool, probat ću ovo, nemam pojma. Da li vi koristite ljudi ovaj pravilan način ili ne? Mafini su još jedna stvar koju jedemo nepravilno. Znači, ako uzmete ovako da ga jedete, bukvalno ćete se ispredati s onim što je gore. Znači, cijela faza će vam biti izmazana. To se meni uvek desi kad jedete mafin svaki put. Znači, treba da isjeđete donji deo, preklopite gore preko čokolade i jedete kao sendvič i nema šanse da ispredate facu. Oh my god! Treba da me vidite svaki put kad jedem mafin, bukvalno mi cijela faca puta od čokolade. Morat ću da probam ovo odmah sljedeći put kad budem jeo. Znači, 100%. Sendvič je još jedna stvar koju jedete pogrešno, znači ja sam skontao ovo, ali ne koristim iskreno. Ovdje sam vidio neko od mojih prethodnih videa, znači kao što vidite kada namažete vaš hleb, ne treba da stavite ovako jer će sve da vam visi sa strane. I bit će užasno, tako da pravi način jeste da zapravo isečete salamu na ovaj način, znači na pola, i onda stavite te polovine ovako, ništa neće da viri iz sendviča. Možete ga lako spakovati bilo gde, neće vam ništa ispadati, tako da okej, ovo je dobra ideja. Samo što mene mrzite da radim uvek. Svi smo naučili da jedemo kugle sladoleda, ali to je navodno netočno. Molim? Ove ovdje kugle sladoleda su kao jako loše jer se teško vadi. To je realno, svi znate, kada izvučete sladoled iz frižidera, jako je teško da izvučete. Pravilan način je ovaj ovdje, da izvučete sladoled iz kutije i da ga isečete kao tortu. Okej, to je sigurno jednostavnije. Ali nije isto, ja sam navikao da mi sladoled bude u kuglama, šta je ovo? Kugle su prave. Ovo izgleda kao torta ili nešto, tako da ne. Ja ću još uvijek da koristim nepravilan način. Kugle su mnogo bolje. Ako skontate da nema šanse da izvučete pastu, jer je bukvalno ostalo najmanje, pravi način da ovo uradite jeste da stavite ispod auta i onda da izvučete. Šta? Fuj! Ovo je jako prljavo. Ovo je nešto
najgorpio što sam video. Zamisli neko da te vidi napolju kako to radiš. Samo uzmi drugu pastu i to je to. Ne znam koji je odlučio auto da pređe preko paste, bukvalno sve će da isprlje ovde. Ne! Ovo je najgora stvar, beži. Ljudi, to mi je tog klipa. Ja sam se svidio. Ako jeste, izuništavajte like za drugi deo. Kliknite ovde kako biste postali Rock Fama, najjači borci na YouTube-u. A gore klikite ljudi za prethodni video. Vidimo se svi tu gore. Ćao!